sad. Marko, i za kraj, za sve u životu potrebno, naravno, osim kvalitetnog rada, posvećenosti, potrebno i strpljenje. Eto, ja sam strpljivo čekao da dođe do ovakvog jednog razgovora gde smo, da tako kažem, pretresli sve teme, sva pitanja, tako da strpljenje još malo do 3. augusta. Ja mislim da idemo dobrim putem i, kako sam juče poručio, napisao u naslovu da su momci juče poručili da Prva liga računa i na Radnički. A Prva liga će, da, biće kompleksno, biće teško i treba strpljenje u svakom pogledu. Sad, bez obzira kako da će start biti ovako, onako, uvijek se nadamo će biti pozitivan, ali, kažem, ima puno kola, 37 kola i situacija je takva da je to baš jedno maratonsko takmičenje. I tu treba biti strpljivi, treba neke svoje ideje, neke svoje stavove izgurati, bar ja to tako gledam. Znači, ne sme nas poljulje jedna ili dva poraza ili da nas podigne jedna ili dve pobede. Znači, jednostavno treba da uhvatimo neki nivo i da se držimo onoga, da znamo šta nam je činiti na svakoj sljedećoj utakmici i da razmišljamo najracionalnije moguće. Sad, da li je to 3. mesto, da li je to 12. da li je to... To će sve da pokaže vreme. Znači, liga će jednostavno da uobliči to. Mi se nadamo, ja se nadam da ćemo sa svakim moći da izađemo i da odigramo najbolje što možemo, da ćemo biti konkurentni. Ja sad kažem, u kom će to pravcu ići, ne smem ni da prognoziram. Mislim da će ova liga, i znam u stvari da je dosta ujednačena i da tu negde detalji mogu da odluče. Ti detalji ako negde prevagnu na stranu protivnika taj dan, ne sme to da bude tragedija, ili ako prevagnu na našu stranu, ne sme da bude euforija. I to je jednostavno tako. Ja to tako gledam, mora se drži neka zlatna sredina, iz toga ako možeš da ideš ka gore i da probaš da uzmeš što je više moguće, ali je bitno da se što pre i još malo i pojačamo i kompletiramo i da onda kroz ovo sve što smo radili do sad i prošle godine probamo da izvučemo najbolje što je moguće za klub i za grad. Ako sam dobro razumeo, cilj je ostati ove godine u ligi. Pa, objektivno... Ili da podignemo malo lestvicu. Možemo i mi podići malo ili spuštati, ne smemo, ali ako pogledamo objektivno ligu, iako znamo da smo na Vajli, onda mislim da bilo bi idealno da mi budemo u 8 ekipa i da mi prebrijemo sve brige u 30. kolu što se tog dela tiče. I siguran sam da od tih mesta koje će biti za ovo do tog 8-9 koje će voditi u play-off neće biti velika razlika, nije bila ni prošle sezone. Ali postoje klubovi koji su... imaju ili kontinuitet ili jednu ili dve sezone u ovoj ligi i koji od prilike znaju, imaju neko merilo, imaju nešto. Sad, što se pre priključimo tu, što pre uhvatimo taj priključak, vidimo gde smo u odnosu na njih, to će nam biti lakše. Ne bi ja rekao da je cilj suvi opstanak, ali je realnost da mi budemo tu negde u sredini tabele. E sad, kako će ići dalje? Da li se neko nadao da će Zlatibor prošle godine biti 4. i 5. objektivno nije, ali je krenuo dobro, pa se to tako desilo. Ili da će Inđija ući u ligu, niko nije prognozirao tako, ali to je bilo tako. Ili sad, puno je stvari, šta će se tu izdešavati, kakva je situacija u drugim klubovima. Mnogo je to kompleksno da bi pričali, mislim da treba se držimo nas, da uradimo najbolje što je moguće, što možemo da budemo što bolji, što kvalitetniji, pa ćemo vidjeti.